Ja sam ubeđen da će Zrenjanin živeti od turizma kad tada i to na ovaj fazon da će biti ono dođite da vidite šta su ljudi uradili od svog grada. Jer nigde na svetu, ja sam obišao svet, nigde nije toliko zločina učinjeno prema gradu kao Zrenjaninu. Verujte mi, da ovo se zatrpa reka, da napravi se magistrala kroz centar, da se unakazi sve to, pa ja nemam reći. Ja nemam reći, to nigde nema na svetu. Ja sam vidio po Evropi, Belgija, Holandija, ljudi su iskupali reke kroz grad, a mi smo zatrpali reku. Uništili smo najlepši deo grada sa magistralom, onaj Montmartre, tu tamo gde je bila prva igranka Mrkšić. Kao da je neko namerno uništavao ovaj grad, ne znam zbog čega i zašto. Zrenje je bio i lepši i veći od Novog Sada, bio pojam što se tiče i sporta, i devojaka, i momaka, za Novi Sad smo mi bili Amerika. Jedino, evo, mogu da ti kažem pozitivno nešto lepo što sad se dogodilo, to je da je u ekonomskoj školi upisana prva generacija, dva razreda, smer turizam. Znači, za 4, 6, 7 godina ljudi će početi ovde da razmišljaju. Jer turizam je najveća industrija na svetu, najveća lova na svetu, najčistija lova na svetu. Ti u turizmu u stvari prodaješ vodu i vazdu. Malo svoju intimu, ali to je to, najlepša lova na svetu. Ja sam ubeđen da će Zrenjaninska opština, ovaj naš srednji Banat, jednoga dana biti najbogatiji, a ne sada smo najsiromašnija opština u državi, Preševo i Zrenjanin, to je sramota. Jer imamo najveće čvorište reka i kanala u Evropi. Pazi podatak, 27.000 km reka i kanala. Pa to, sad mi je bio gost iz Holandije, došao sa jahtom tu ispred. Znači, mi imamo, znači, nautički turizam, pa ako smo seljaci, seoski turizam, ribolov i bilo koji. Znači, turizam, ali ne da pružimo kao što sada rade samo spavanje, prenoćište, to je najmanja lova, nego napravimo banatski fruštruk, izgled, Carska bara, trta mrta. Ima da sve odušemo, jel? Smo dobri domaćini, pa onda to iskoristimo. Ali ne, ja to govorim sad svima, ali oni me gledaju bledo, zato što mi imamo to u mentalitetu. Nama kukuruz viri iz očiju, a šapurina iz dupeta. Eto, to je naš mentalitet. Kukuruz i svinja i u pičku srenjena. Žalosno, ali istina.